Ja sam odlično imam mentalno stanje, ne znam zašto, mentalno zdravlje, da. Zašto? Pa, ja sam sad snimao, ili ti bolje rečeno streamovao, 6 sati od 18 sati do ponoći. A završio stream pre 3-4 minuta. Znate, sad je ponoć, mraki, i ne bi trebalo da gledam neke strašne stvari, iako je to zabavno. Ok, sad moram da se smirim. Ok. I šta hoću da kažem? Sada o strašnim sajtovom, a ono zadnja short je bio jedan tih sajtova. Bio strašno, ali ne toliko. Sorry, izvinite. Sad mi se stežavo. Čak mi nije hladno. I sad me samo čeka da nešto izađe. I mi je teško ovo da pričam, ali hoću da vam kažem. Faktički, ja sam skoro poporio taj video, 4 minute mi je ostalo. Nisam to da završim. Zašto zadnje ono što su radili? Pričali su o biološko-metalnoj bolesti. Koja not nije izmišljena, ali. Ja sam na kratki trenutak poverovao to. I čak i postoji delimični podaci o tome, ali to je više za jedan genetska mutacija. I hear myself. Genetska mutacija o... Kako da to objasnim? Ne znam. Ponovno ću snimiti reći ću što sam mislio. I faktički, bila je malo... Ovo mi je strašno, ne zato što je strašna priča. Zato što može da se desi. Mislim, ne može da se desi i da je izmišljeno. Ali je izvršeno tako dobro da se ja pomisla jednom da je tačno, pa je to navjelo da se spanić. Kao što sad radim. Neka I faktički sad ne znam kako ću moći da spavam. Tako da ću vjerojatno ostati ceo noć budan. Ja ne volim kako ja toliko puno stvari gledam.